Dobar dan, ja sam Mihael Čudak i danas ću vam opet pokazati kako poniziti svoje neprijatelje. U prošlom videu gađali smo ih sa lukom i strelom, ali u ovom imamo opasno oružje. U ovom videu gađamo nove ljude sa potpuno novim likom koji je bio u prošlom jer sam ga ismijavao. To sam moje naočale. Prvi na redu je Juraj Žinić ili kako ga ja volim zvati Juraj Slinić. Zašto je Juraj Slinić? Ne znam. Idemo se čvrstiti za dasku. Ovo je trebao biti Žinić, by the way, da. Umri Žinić. Ovo je tako tužno. Žinić je uništen. Ja nisam Žinić! Vidite, ovo je neprijatelj broj 2. Zovemo ga Monjofi. Zašto Monjofi? Jer je Manje od Pina. Moramo nešto proći. Zašto ste na prvom mjestu? Nije valjda. O ne, Manjofi. Želim prebušiti sliku. To je voda. Ne, ali kužiš onda kad se onak bude previše mokro, onda može onak malo puknuti. Jel pukla na pola? A! Ne znam kako... pola! Kiša! Je flega. Zašto koristim ovu sliku? Tako svaka mama bude mokra kad ne plere. Flegar je riješen. Neprijatelj broj 4 je Tomislav Ivanko. Ako se pitate zašto ovako ružna slika, pa u stvarnosti on je još ružniji od toga. To ti je zato jer si... Ružan. Niko neće pričati o tome kako on rekao da je Ivanko ružan, ali vidi njega. Znaš kaj jadni, naši rostovi. Ivanko je riješen. Slike. Oprosti Ivanko. Neprijatelj broj 5 je Ivančić. I za njega nećemo moći koristiti onaj običan pištoljčić. Ova slika je prejaka. Morat ćemo koristiti nešto veće. Klikni! Dobro. Ja očekam da te tvoj pitaju zašto je mokre trampoline. Ivančić je riješen. Jel ti jasno? To je ponost. Koliko imaš dislajkova na onom videu? Neprijatelj. Crno. Neprijatelj je jedan od najjačih, najtežih i već je bio zapravo u ovom serijalu. A to je Luka Hudiček. Ne vidi se ovdje je za vašu sigurnost. Kakvo oružje ćemo iskoristiti za ovog tulika, vidjet ćete uskoro. Ja ću spasiti čovječa. Umri gade! Ja ću jednom stati drži doma i vidim zašto sve mokro. Kaj mi radimo sa svojim životom, jebate. O, nije valjda. Hudiček je riješen. Čovječ, ja ću spasiti. Frajeru, daj, ne. Mr. Beast 6000 Every day, bro, vi to ti ne. Izoglasiti iz temelja ljubavi našem. Nisi dosta ništa. Znaš kak ti... Kada... Ne, probaj ovo.